Dragi sugrađani, govoriti posle gospodina Jusuf Spajića je teško. Ja ću večeras, obzirom da Matica Albanaca Srbije, koja je osnovana prošle godine, prvi put učestvujemo na ovakvom lepom skupu, poželiti svima dobrodošli ste i moto našeg udruženja Matice Srbije je, Albanaca Srbije, da živimo zajedno. Mi ne želimo da živimo jedni pored drugi, nego želimo da živimo zajedno. Hvala vam što ste nam upriličili u velikom broju i prijatno svima. Hvala vam.